Ne, ali vi stanujete ovdje? Ja stanem baš. Ja sam jednom bila i u Nišu da pitam jer mi se jedan deo njihovog, ne znam šta je sad to, krova, nadstrešnica, baš mi je do zida. Pa ne, ali može da se sruši na vašu stranu? Da, može. I oni su mi rekli pitajte u Pirotu. Kaže, to je kao njihova zaštita ovdje u Pirotu. Kaže, pitajte u Nišu, tako da... Zavod za zaštitu spomenika. Da, to sam bila u Nišu. Vidim kako štite, odlično. Jel to može padne da ugrozi? Evo, prvo što je spomenik. Jel imate tu djecu? Žive mala djeca? Da, da. To je opasno. Pa sad, to je tako rečeno. Ne, ali vi gledate kad propada, kad pada? Da, da se, ba se čuje, ovo je s polja, evo. Ovaj deo iznutra kuće. Jel može da se uđe? Ne može, ne znam ti kada. Zaključeno je. Taj krov propada, skroz pada. Ovaj? Da, da, i on pada, ba se čuje kad ono... Skoro je ođak ili dimnik, šta je već, baš se ono glasno čulo. Čuje se? Da, da, kako da ne, čuje se. To kao u filmovima, strave i užasa. Pa nije prijatno, znate šta, nije prijatno. Ipak ako je to nešto zaštićeno i... Jel piše negdje da je zaštićeno? Pa ne piše nigdje. Pa je li ima tu nekih vlasnika, naslednika? Naslednik ima, on više nije tu. Gde? Pa ne znam, on sad privatno... Je li dolazio neko tu da obiđe? Pa sad ne verujem, možda nekad u prolazu onako, ali ništa konkretno i ništa. Samo je to bilo obeleženo ovom žutom trakom zbog... Pa bar to, da. Svetlo i to da ne... Dobro, izvinite, hvala vam. Nema na čemu. A ovo je zatvoreno tu?